Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Treba vam ovako 1 kg i nešto, 2 do 3 tikvice, zavisno od veličine, koje ćete izrendati na krupnjoj strani rendeta. Ako je mlađa tikvica, ne morate skidati koru, ne morate je ljuštiti, ja sam ovo ljuštila, malo je čvršća kora. Pored tikvica bit će vam potreban i krompir, negdje oko kilogram ili možete malo i više krompira, narendajte isto na krupnjoj strani rendeta. U krompir narendajte još i 1 glavicu ovako crvenog luka. Možete i mladi crni luk narezati sitno, ali lepše i ukusnije sa ovim crvenim lukom. I u izrendani krompir i luk i u tikvice stavite ovako malo više od prsohvata soli. Sve to malo promešajte, možete rukom ili kašikom i ostavite jedno 10 minuta da odstoji, da bi ove namirnice pustile vodu, a kasnije ćemo ih iscediti. Ono što će nam dalje biti potrebno su 4 jaja, stavite ih u jednu posudu veću, umutite jaja žicom, u umućena jaja dodat ćete 150 ml ulja, dodajte 1 punu kašičicu soli, bibera, 1 prašak za pecivo, 1 čašu od 2 deci brašna, sve ovo lepo sjedinite, 1 vezicu peršuna izrežite sitno, izrezani peršun dodajte u umućenu masu, treba će vam 1 crvena paprika, izrežite crvenu papriku što sitnije možete, ovako izrezanu papriku dodat ćete isto u činiju. Zatim ćete iscediti krompir od vode. Dodajte krompir i luk. Zatim iscedite tikvicu od vode, pa dodajte i tikvicu. Sve ove sastojke sjedinite kašikom. Uključit ćete rernu na 180 stepeni da se zagreje. Uzet ćete 1 pleh, uložite papirom za pečenje. Ja ću staviti maslinovo ulje, možete staviti i obično. Jednostavno svu ovu smesu izručite u pleh ili u tepsiju, šta ste već pripremili. Lepo rasporedite svuda. Poravnajte. Zatim ćete uzeti 250 g mozzarele, možete onu malu, pa rasporedite samo na pola i izrežete, a možete i ovako malo veću, pa izrežite nožem na listiće, a možete i neki vama omiljen sir dodati. Svejedno, šta god želite, možete staviti preko. Ovako pripremljeno ubacit ćete u zagrejanu rernu, kao što rekoh, na 180 stepeni i pustit ćete da se peče negde od 50 minuta do sat vremena. Znači na 180 stepeni, ne jača vatra da vam ne bi izgorelo. Evo kako izgleda. Znači jednostavno samo narendajte, stavite da se ispeče. Evo pogledajte kako ovo izgleda. Vidite. Zaista savršeno. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete pripremiti. Jednostavno, brzo, uz neku salaticu imat ćete zaista jedan savršen obrok. Ja mislim da će vam se ovako nešto dopasti i vama i vašoj porodici. Lagano, ukusno i jednostavno. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Dragi moji prijatelji, kao što rekoh, vidimo se sa nekim drugim videom, a do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao prijatelji.